ver, vlogueira. Vou fazer baca praça. Se trebuie să zateze, mi da, ovaj, jebe malo let. Idemo ovaj, na jednu kućnu žurku, malo smo su, malo, mislim da se još nije uredio se urediti. Pošto je dress code, jebem ti. Pošto je dress code, ovaj, košulje, kravata. A ja ne posjedem ni jednu kravatu, tako ćemo sada, ovaj, kad njegov će ove dođe, će nam namestiti. Yes, John. Gdje je vlogeri, idemo na maturu, malo, šta fa, krovata prvi put u životu nosim, jer lepšem se opukao sada nego stvarno za maturu. Evo da malo tim se poneli. Evo vlogeri, stigli smo na žurezu. Ovo sve je story, ovo sve je story. Mi smo došli jako lepo obučeni. Ja prebio ženu. Evo, će biti vlog. Ja prebio ženu. Biće se vlog. Pozdrav fanovi. Za sve fanove. Spomenimo klipu Raja. Ja prebio ženu. Ste misli Brinjom. Zagrla New York plano. Došlo je vrijeme, kući moram poć. Došlo je vrijeme, kući moram poć. Srebrni kadilak prepiče se, aerodrom Kennedy čeka me, aerodrom Kennedy čeka me. Kući, kući, kući letim ja. Gde si, Raco? Šta ima, brate? Sjajno, kada se spaš? Kuća moja jedina. Jugo, jugo, roda, drugo, kućo moja jedina. Može jedan speed run, piva i viskija. Ko brst svili, ko brsti mi brate mi. Može jela oču, izlažu pića, kuke vodinu i buke svića. Gde si, mojoj dragoj, izvini oče, kako smeća. Eđi odvoje za sve poštorca, jedi ježdinu, odudu se svraca. Nisi odstaci, ko hljeba ljudi, a ko nadine. Ti si tekolog, bebo radiš me kokog. Da će da je naučim da mod, izgleda kao riba iz pod. Ona će da me dovede do bankrot, polugova ali je nije sramot. Iskulira svakog idiot, da ne udarim to guzo, bila bi greot. Pio vi, pušiš mi kurcinu. E vlogeri, sad smo malo sami. Malo šučke riješke. Volim te. Volim te. Pratim vesti. Vlogeri pratim. Pratimo vesti. Trezam, a za sebe ne znam, trezam, a opijem tobom, trezam, a mene, mislim da ti kažem, mnogo. E, vlogiš, ja malo egzistencijalnu krizu. Što nije mi lako. Giše moje male. Težak je ove voči, a? E, sluši, ovo je Marko omilje, da. Kuro, kuro, korvo, šmačko, cirek, cirek, piglo, šmačko.
A tačno vidiš da su Mađari. Znači, po melodiji čuješ da su Mađari. Šta je, brate, dobri su Mađari? Logišem. Zna neku, neke tehnike za pešenje, brate. Sine, auta i čače, nema čača, para za miskače. Nema čača na bajti ni viza, no za mene je ekonomska kriza. A propio se nije dobro. Dobro se nije dobro. E, vlogeri, došli smo do kraja puta. Ovdje kvada, više zagladeni smo. Pod osnovne škole. Đorđe Natošević. Braćo vlogeri, došli smo do checkpointa. Jebo mater. Ovo je užasno. Dobro, nikako da nisam navikao da budem mokar usred noći, ali ono... Večeras je hladnije malo, sam zaboravio jaknu. Tako da ono... Šuj. Evo vlogiše, bezbedno smo stigli Čiku.